imao sam problem patološkog kockanja koji je trajao proteklih gotovo 10 godina. Kocku ulazim sasvim slučajno, a sa njom stvaram gomile posledica, pre svega sebi, a takođe i porodici i uopšte ljudima oko sebe. Pokušavao sam na razne načine da prekinem, međutim, pre ili kasnije bi sve počinjalo iz početka kao neki začarani krug, iz kojeg nisam mogao da izađem. Posledice su bile ogromne, kako zdravstvene, tako i finansijske, a i uopšte mnogi drugi. Jednostavno, bio sam izgubljen ličnost. Bez volje za životom, bez želje za napretkom, sa čestim depresijama, uopšte moje raspoloženje bilo je vezano za kocku. Bez zdrave energije, bez ikakvog postavljenog životnog cilja, poslije vreme sam počeo da mislim da rešenja nema. Preko interneta saznajem za programe Funny Way i odlučujem se da probam tu naći rešenje. Nakon 3 dana infoturn programa, malo je reći da sam drugačiji. Pre svega, razlika je kada se od nečeg suzdržavate i toga kada vas nešto uopšte ne interesuje i ne razmišljate o tome osim samo kao svojoj tamnoj i ružnoj prošlosti. Iako je postojala sumnja kod mene posle prvog dana, ipak sam znao da je gotovo. Sada, posle 3. dana, pun sam energije. Razmišljam o svojim ciljevima koje sam postavio sebi. Ništa mi ne deluje nemoguće. Moju promenu stanja rečima ne mogu opisati. Da bi se razumeo i osetio infoturn program i promene koje on donosi, mora se iskusiti.